I jako je važno, važno obrazovanje i edukacija. Mislim da na tom polju moramo mnogo više uraditi. Slažem se i da su kaznene, da je kažnjavanje za nesprovođenje mera jako važno, ali se mnogo mera ne sprovodi baš iz neznanja. Ne samo iz, i onda imamo i nehati nepažnju, preopterećene ljude sa mnogo posla, sa teškim uslovima rada, sa malim odmorom. Ako neko radi 6 dana u nedelji ili da kažem 6,5, onda on ne može da bude spreman i odmora. Čuli smo ovdje da je ponedeljak najkritičnije, da najviše povreda se dešava ponedeljkom. Znači da se oni za vrijeme vikenda ni ne stignu odmoriti, a naprave blago opuštanje u radu. I to je razlog. Tu bi trebalo više i istraživačkog rada.